jača, o, tekvu, znači, o, tekvu. Ajde ima priču kako ti igraš neke pozicije. Ja, čovek je tražio C3, pa mogu da vratim. Čekaj, stani, varijanta Sozina. De, de, de. Čekaj, stani, ej, da te pitam, koji je to ritam? Dođi kod neke na podeće vap. Prijatelj, ovdje će da bude ono, znaš, malo drži, prži, dobro, vrati se na eno. Neće u zmaja čovek duđe. Taman sam se ponavljao da će duđe u zmaja, neće u zmaja duđe. Nema veze, tek je počelo već. Je pet u tikvu. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pojedem ili je pet? Čekaj, stani, je pet u tikvu. Šta radi ovaj zemljak? Zemljače, ej, zemljače, za volonom, samo teraj desnom stranom. Evo ga, brale, gde si, sunce ti poljubim? Kako je bilo borče? Jaj, vodili su me na more. Kako dobiti partiju šah? Ubiše me, sunce ti poljubim. Moram da prodajem, počem da prodajem patofne. Moram prijeti da prodajem patofne, ne vredi. Pa ne sme. Ja ne bi, čekaj, ste mi se pomerim iz maske. Sad ću F5 da zapalim tablu. I takni me, takni. Ovdje ću da pojedem prijatelju. Prijatelju ću, a otvorit ću mu zver. Naravno, da će zver da preradi sunce ili mu zversko. Čekaj, stani prebacivke. STU, super, 5000, dobro večer, znači, dobro večer. Hvala ti, STU, STUU, hvala ti do neba ti. Hvala ti za dane, hvala ti za neti. Hvala ti, hvala za sve. De, zemljače. Prijatelju F5, da zapalim table. Prijatelju F5, čekaj, stani na našano, prebacivke tamo pa vamo. Ostade zver jaka, kako se ovo desilo je? Splite došli kao, izbrisano, je došlo na kao. Sad ću zapalim tablu s F5, prijatelju. Prijatelju moj, F5 u tikvu, zapali tablu. Pinđio, kakav je ovo, kada je u nekim pozicijama. Sad ćemo da vidimo je, visi baba tu, visi ovde. Prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj, cipele. Navali narad, još malo pa nestalo. 3 za 100, 4 za 200. Patofne. Kese. Luster i tako dalje. Pivo, voda. Što još imamo da pozdrav za neče. Satovi, alo. Tako je, prijatelju. Pojedem ovde jednom. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Visi tu. Cela tabla visi. Vidi ovo, eti. Prijatelju, ti se mene ne bojiš. I ovde, hoću da baciš odmu džubre. Džubre, bacila je sve niz reku, visi tu, dvojni udar. Good game, sir. Čik, pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Bela lađa, bela vila, joj da te krasi skupa svila. Jedi, dene, nemoj da si gladan. Good game, sir, bre, animal is here. Doktore,